Čini mi se da smo ove godine imali najbolje priče o REM-u, regulatornom telu za elektronske medije, da smo imali 4 priče od kojih su 3 vrlo dobro prošle i vrlo sam ponosna na njih i možda bih izdvojila poslednju među njima, a to je činjenica da smo došli do izveštaja koji je REM dugo krio. To je izveštaj iz 2016. godine koji se tiče načina na koji su mediji pokrivali izbornu kampanju. Znači, uoči izbora 2016. mediji su bili posmatrani od strane REM-a, međutim, REM nikada nije hteo da objavi te izveštaje i te nalaze. Naravno, nalazi su takvi da je onaj ko je pobedio na izborima, to je Srpska napredna stranka, bila najzastupljenija u nacionalnim medijima, televizijskim stanicama, što i zapravo dolazi do najvećeg broja ljudi u Srbiji. Naravno, odmah zatim idu i priče o malim hidroelektranama, kao nešto što je vrlo važno za svakog pojedinca koji živi od reke, odnosno svi ti gradovi, sva mesta koje se nalaze uz reke su bili vrlo u problemu zbog velikog broja malih hidroelektrana koje se grade iz dana u dan. Onako malo je nezahvalno da govorim o radu drugih redakcija. Neko mi se čini da svako zna za sebe šta mu je bila najveća borba i šta mu je bilo najteže da iznese. Moram da kažem da je Krušik sa razlogom najzastupljenija priča i čini mi se da je to priča koja je obeležila ovu godinu i da je taj uzbunjivač obeležio ovu godinu. Znači, ne samo sa novinarske strane da je dobro pokrivena, nego i uzbunjivač, čovek koji se osmelio da izađe sa neverovatnim tvrdnjama, se osmelio da izađe. Znate li vi šta to znači za jednu zemlju koja je ugnjetavana i koja je pritisnuta i gde su ljudi u strahu da izađu da kažu jednu jedinu reč, gde nama ljudi spuštaju slušalicu, ne smiju da razgovaraju sa nama. Jedan takav uzbunjivač, čini mi se da će svima nama i jedna takva priča o Krušiku doneti mnogo dobrog u sledećoj godini. Evo sad baš razmišljam o tome, nama je toliko nekako, toliko nam nije strano, da ne kažem svakodnevno razmišljamo o tome kako da budemo bezbedni i kako da sačuvamo sebe i svoje izvore i jedni druge na kraju krajeva. Meni se čini da ove godine sam imala najviše problema da sačuvam ljude sa kojima smo razgovarali, sa kojima su novinari i novinarke CINS-a razgovarali. Njih je bilo najteže obezbediti bez da im se nešto dogodi, uključujući to da se sazna ko su ti ljudi koji razgovaraju sa nama. To je najteži problem. Mi u CINS-u ove godine mislim da nismo imali neke velike probleme u vezi sa digitalnom ili fizičkom bezbednošću. Ne bih prosto, ništa značajno što bih sada naglasila. Jedna od najvećih mana ovog posla, osim manjka uslova za rad, jeste to što uticaj priča, taj nekakav efekat je ili vrlo slab ili ga nema. I to je nešto sa čime mi živimo i kad pišemo priču, kada novinarka CINS-a piše priču i kada ja uređujem tu priču i kada se spremamo za objavu, mi znamo da šanse da će ta priča doći dalje od našeg čitalaštva su jako male. I šansa da će ta priča da promeni nešto sutra su jako male. Ono što nam ostaje je da se zadovoljimo time da će u jednom trenutku, to biti važno, u jednom trenutku će neko izvaditi tu priču, kao što su radili ranije. Iza Miroslava Miškovića su to radili, iza Darka Šarića, iza nekog malog igrača poput Branislava Švonje, koji je prevario gomilu institucija. Vadili su nalaze naših priča i koristili su ih. Znači, pitanje je vremena. S druge strane, ono što mene trenutno zadovoljava jeste da smo mi ove godine imali te priče o REM-u i o malim hidroelektranama koje su imale odziv. Na koji način? Priča o REM-u, nalazi iz tih priča, problemi koje smo mi pronašli u njihovom radu su ljudi koristili na transparentima, na protestima. To je dobar znak. To je znak da ljudi ipak čitaju ono što mi objavimo i da ih zanima šta se to dešava i da znaju da procene da li treba reagovati ili ne. Mi ne možemo da reagujemo kao novinari. Naš posao je da samo izveštavamo i damo ljudima to i kažemo izvolite, vi radite šta želite s ovim, ali ovo nije dobro. I mnogo mi se dopada taj moment gde ljudi su prepoznali većinu naših priča i koristili
te nalaze naših priča, dok je opozicija bila u parlamentu, mislim, stvarno opozicija dok je bila u parlamentu, oni su koristili takođe naše priče i često su znali da postave pitanje u vezi sa našim nalazima. Naravno, mi im to nismo dali, nije naš posao da mi radimo sa opozicijom, taman posla, ali nam je drago kada se negde pokrene priča o problemu o kojem smo mi pisali. Slične stvari sa malim hidroelektranama. Protesti malih hidroelektrana su takođe imali gomilu naših saznanja, korišćenih. Ti ljudi su nešto učinili, da sad ne ulazimo u detalje šta su radili, ali su nešto uspeli malo da promene u vezi sa tom izgradnjom tih hidroelektrana i čini mi se da je to možda jedna mala satisfakcija koju imamo osim dobre priče.